došli na arheološko nalazište. Zamisli da pričaš priču prijatelju. Juče sam stigao na stanicu. Voz je već otišao. Obe ove radnje su u prošlosti, ali jedna se očigledno desila pre druge. Ako ih samo staviš u obično prošlo vreme, zvučaće kao da je voz otišao tek kad si ti stigao. Da bismo iskopali tu vremensku hijerarhiju, potreban nam je pluskvamperfekt. On je tvoj gramatički alat za najdublje slojeve prošlosti. Služi da jasno pokažeš, ja sam se desio pre ovoga. Laboratorija za stratigrafiju ovde. Kako dolazimo do ovog najdubljeg sloja prošlosti? Vrlo jednostavno. Pluskvamperfekt je zapravo običan perfekt, čije su pomoćni glagoli prebačeni u svoje prošlo vreme, odnosno preterit. Znači, umjesto haben koristimo hatte, umjesto sein koristimo war. A šta se dešava sa glavnim glagolom na kraju? Apsolutno ništa. Particip 2 ostaje potpuno nepromenjen, okamenjen kao fosil. I ovde važi staro pravilo kluba putnika. Glagoli kretanja i promene stanja najčešće idu sa war, dok većina ostalih ide sa hatte. Slušajte. Perfekt. Ich habe gelesen. Plusquamperfekt. Ich hatte gelesen. Perfekt. Er ist gegangen. Plusquamperfekt. Er war gegangen. Najvažnija stvar, pluskvamperfekt skoro nikada ne stoji sam. On uvek živi u tandemu sa nekom mlađom radnjom u prošlosti, da bi napravio kontrast. Zato uvek ima svoje signalne reči koje ga najavljuju. To su naši stari veznici. Nachdem, nakon što, before, pre nego što i als, kada. A često i male rečce poput schon, već, vorher ranije ili zuvor prethodno. Kad vidiš ove reči, spremi se za kopanje duboko unazad u vremenu. Slušaj moje priče iz dnevnika. Als wir ankamen, war der Zug schon abgefahren. Er war zuvor in Berlin gewesen, bevor er nach Hamburg zog. Ich hatte den Film schon gesehen. Da pogledamo ove slojeve vremena. Radnja koja se desila prva, znači najdalje u prošlosti, je najstariji sloj. Ona ide u pluskvamperfekt. Mlađa radnja, ona koja se desila posle nje, je naša glavna priča, viši sloj. U pisanom jeziku ta glavna priča će biti u preteritu. Ali na ulici, u govornom jeziku, Nemci će za glavnu priču iskoristiti običan perfekt. Zato vrlo često nakon nachdem koristimo pluskvamperfekt za taj stariji sloj. A preterit ili perfekt za mlađi. Dobro, pogledajte primere za pisanje i govor. Geschriebene Sprache. Nachdem ich gefrühstückt hatte, ging ich zur Arbeit. Gesprochene Sprache. Nachdem ich gefrühstückt hatte, bin ich zur Arbeit gegangen. Evo jednog profi arheološkog trika koji retko ko objašnjava. U najdubljim slojevima prošlosti postoji jedna mala reč, koja znači da je radnja uveliko završena pre glavne priče. To je reč schon. Ako kažeš der Zug war schon abgefahren, i to znači da je voz otišao mnogo pre nego što si ti stigao. Nije ti pobegao pred nosom. Ako vidiš schon plus pluskvamperfekt, to je najjači signal da si u dubokoj prošlosti i uz njega vrlo često ide i glavna radnja u prošlosti. A književni bonus? Nemci često koriste dupli signal za već ranije, schon zuvor. Also, als ich ankam, war der Zug schon abgefahren. Ich war schon eingeschlafen, als das Telefon klingelte. Er war schon zuvor in Berlin gewesen. Pazi na ove klopke. Zamka prva. U zavisnim rečenicama sa nachdem, tvoj pomoćni glagol, hatte ili war, mora da beži na samcati kraj rečenice, tačno iza participa. Zamka 2. Hatte bez tačkica je stvarnost. Ete sa umlautom je mašta, to bi se desilo. I zamka 3. Ne koristi pluskvamperfekt ako pričaš događaje redom. Pluskvamperfekt najčešće koristiš kad kopaš unazad u vremenu. I mala jezička poslastica. Ako prevodiš bajke na naš jezik, preterit prevodimo kao stari aorist. Umesto on je otišao, kažeš elegantno on ode. Slušaj, Realität. Ich hatte das gemacht. Fantasie. Ich hätte das gemacht. Falsch.
Gestern hatte ich geduscht und war aufgestanden. Richtig. Gestern bin ich aufgestanden, dann habe ich geduscht. Savladao si iskopavanje vremena. Sada tvoje priče imaju pravu istorijsku dubinu. Ali, da bi znao šta ide u koji sloj prošlosti bez mucanja, moraš da treniraš na terenu. Trk u opis ovog videa. Skini našu Pix2Speak aplikaciju, preuzmi skriptu i obavezno uzmi radnu svesku za B1 nivo. Tamo te čekaju vremenski zadaci koje moraš složiti u pravi redosled. Linkovi su ispod, nema izgovora. Završili smo naše iskopavanje. Tvoje poznavanje prošlosti je sada na akademskom nivou. Možeš da kažeš, već sam bio zaspao kad je zazvonio telefon i da zvučiš kao pravi Nemac. A šta nas čeka dalje? Vreme je da se vratimo jednoj temi koju smo samo zagrebali na A2 nivou. Našoj čuvenoj bandi glagola. Sa predlozima pridružuju se novi članovi. Šta znači sich freuen auf, a šta sich freuen über? U sljedećoj lekciji širimo rečnik do maksimuma. Uči sa logikom i vidimo se. Ćus!